Novinarska udruženja i stranke, odluka apelacionog suda je strašan udar na novinare u Srbiji. Vučić, Srbija će tražiti hitnu sednicu Saveta bezbednosti o Kosovu. Jovanović ćuta, SPN donela odluku da li će njeni poslanici u Skupštinu, ali je neće otkrivati. I to samo neki od naslova koje analiziramo sa Jelkom Jovanović, novinarkom nedeljnika Novi magazin na kioscima, 666. broj Novog magazina i o tome ćemo pričati ovog jutra. Jelka, dobro jutro, hvala vam najlepše. To ste moja gošća. I, nažalost, ovog jutra počinjemo s informacijom koja, verujem, i na vas posebno uticala. Naše kolege sa portala danas.rs donose tekst novinarske udruženje i stranke. Odluka apelacionog suda je strašan udar na novinare u Srbiji. Naime, apelacioni sud u Beogradu objavio juče presudu donetu pre skoro 10 meseci po kojoj su okrivljeni za ubistvo Slavka Ćuruvije, Radomir Marković, Milan Radonjić, Miroslav Kurak i Ratko Romić, oslobođeni krivice. Kako ste reagovali juče kada ste pročitali upravo ovu vest? Iako se ruku na srce očekivalo da upravo ubelodani su ova odluka. Ja sam sa Veranom Matićem, ja mislim, negde u junu imala intervju baš na tu temu, pošto je on prvi dobio informacije iz tužilaštva i suda da će verovatno biti oslobađajuća presuda. Ali kako da vam kažem, sve vreme sam se nadala neće valjda. I juče sam se spremala da idem na dodelu nagrade Gordana Suša, koleginici Ivani Dragičević, koji čestitam, naravno, i ovom prilikom. I potpuno me pokosilo kad sam videla. Jeste očekivano, ali, kažem, to je ubijanje nade poslednje da će se nešto promeniti. I, naravno, strašno je, evo, skoro će četvrt veka, znači aprilu za 2-3 meseca će četvrt veka od tog ubistva. I u pravu se oni koji podsjećaju da su u vreme ubistva bili isti na vlasti, do duše sa različitim ulogama, i da su danas isti, i da ispada da je svih ovih, koliko je 9 godina trajalo suđenje, u stvari farsa. Ali to nije samo problem Srbije, jer je ubistvo Slavka Ćuruvije jedno od najstrašnijih novinarskih ubistava na tlu Evrope, a i međunarodno poznato, i činjenica da vi posle toliko suđenja i posle potpuno belodanih stvari, jasnih stvari, da je on žrtva režima, žrtva tajnih službi, odnosno vlasti, da je ubijen po nalogu vlasti, da vi kažete pa ne, puj pike ne važi iz nekih možda procesnih razloga. I to je poruka ne samo novinarima u Srbiji, nego svima u svetu, a nama posebno. I ja moram da kažem da sam ja ljuta i ne nas kao profesiju, jer mi se čini da više nismo u stadijumu kuvanja žabe, nego već skuvani, već smo skuvani, i ovo će proći kao što sve ostalo prolazi, kao što je prošla izborna krađa, i ona će proći, sve će proći, mi smo prosto ko glineni golubovi za odstrel i mirno gledamo to sve. Da li je ova informacija od juče samo strašna vest za novinarstvo ili, kao što kažu neki... Za društvo. To je strašna vest za društvo, jer vi kad ubijete novinara, vi ne ubijete samo jednog čoveka. Ili kad pritisak na novinare i na medije nije pritisak na tu određenu ličnost i na taj određeni medij, nego to udar na javnost. Jer vi kad zasečete ono što treba da bude izvor informisanja svih građana, vi u stvari građanima oduzimate tlo ispod nogu. Oni ne mogu ni da odlučuju, ne mogu ništa da urade po pitanju svojih ljudskih prava. A činjenica je da, ja ne znam da li je svemu neka teška vremena, ona vanredna, što ratna, što ova korone, da li ikad bilo više kršenja ljudskih prava, osnovnih ljudskih prava, nego što se to sad dešava. I to se može raditi ljudima koji nemaju elementarne informacije o onome što se dešava. Pre 10 meseci je doneta ova presuda apelacionog suda. 10 meseci se čekalo. Razumete li, ste pokušali sami sebi da objasnite zašto baš ovaj trenutak sad? Zašto 10 meseci? Pa ne znam, ja stvarno, prvo stvarno je, kako da kažem, potpuno kretenski da to bude 2. februara, kad se zna da je dodala nagrade Gordani Suši. Imam utisak, možda je slučajno,
Možda je slučajno, ali ja ne mogu da se otmem utisku da to ima neke, jeli, malo više od slučajnosti. Upravo poruka svima onima koji misle kao što je mislila Gordana Suša i radila, da paze šta rade, jer nije Ćuruvija jedini. Nemojte da zaboravite da smo pre nekoliko dana imali tu odluku Tužiloštva za organizovani kriminal da ne uzme u rad predmet Milana Pantića. Da ne uzme. I tu je 23 godine. I znate šta nam to govori? To jeste bilo u vreme vlasti koja nije... U vreme DOS-ove vlasti, znači ne sadašnje. Ali izgleda da su akteri koji su Milanu Pantiću presudili, ono što su se zaigrali, kako je rekao tadašnji ministar Jočić, policije, u zastrašivanju, da su u stvari ti akteri isti, da su sve vreme zaštićeni i zbog toga je taj postupak još predistražnoj fazi i verovatno nikad neće biti završen kao ni za Dadu Jasinović. Ali niko nikada nije osuđen u Srbiji za ubistvo novinara? Ne. Ne. Mislim, na sreću mi nemamo već neko vreme ubistvo. Poslednji je bio pokušaj Milana Jovanovića, što se donekle završilo, jel, posle niza godina donekle pozitivno po kolegu, ali i to toliko razvlačeno da zapravo svako ko, pa pogledajte ovo u Vranju za OK Radio. Da. Znači, tamo može bilo, dođe, mislim, kriminalac, zazida vam redakciju, preti vam. Ne preti samo vama, preti i šefu policiji i ništa. I ništa. To je stvarno ta opšta nesigurnost u kojoj smo prinuđeni da živimo i radimo je strašno. I sad ovom presudom apelacijnog suda se vratimo na... To je gotovo. To je gotovo. To je gotovo. Nema pa... To je... To nema više... Gospodin Šabić je pokazao, pošto on naravno znate procesne stvari, da postoji još jedan vanredni lek, a da li je bilo povrede zakonitosti pred Vrhovnim sudom, a da se on obično pokreće da bi okrivljeni imali povoljniju situaciju. Tako da, čak i ako bude pokrenut, to bi trebalo javna tužiteljka Dolovac da pokrene, čak i ako bude pokrenut, šta, da ih puste na slobodu, mislim, šta da rade, da im daju odštetu. Inače, sad mogu da dobiju i odštetu oni koji su bili nakon ove presude u pritvoru. E sad ja ne znam da li postoji mogućnost, u stvari verovatno postoji, da deca, recimo, pokrenu pred ovaj sudom u Strasburu, što ne bi bilo prvi put, ali je zaista potpuno neverovatno da mi sa ovolikim sudskim i tužilačkim aparatom ne možemo ništa da završimo u državi Srbiji, čak i kad su tako jasne stvari u pitanju. I šta, sad, da li ima dalje kada je reč o ovom slučaju? Rekao ste... Ne, pa eto, kažem, Šabić je objasnio da postoji ta mogućnost ispitivanja zakonitosti postupka pred Vrhovnim sudom, ali je to verovatno, iako se desi, opet će biti u korist okrivljenih. E sad, da li postoji pravo na ustavnu žalbu, verovatno, što će reći još od Tezanja, pa posle Strasbura, ali zapravo mi smo već osuđeni. Da, i samo da kažemo da se Jelena Ćuruvija, ćerka novinara Slavka Ćuruvije, juče oglasila nakon presude i kaže, između ostaloga, Jelena Ćuruvija, ovo je dokaz da mračne sile 90-ih još uvek vladaju ovom zemljom i da je ovo zemlja mraka. Tako je. Znači, kažem, isti ljudi, samo što su neki, jeli, više nisu na sceni ulozi glavnih, ali je ista struktura, u ostalom i Dačić i Vučić, pa ako hoćemo pošteno i Vuk Drašković, i u vreme, znači Srpski pokret obnove, u vreme ubistva Ćuruvije su bili u istoj vladi. U istoj vladi. Nastavljamo i dalje sa našim naslovima. Čitamo sada i naslov sa portala Slobodna Evropa. Vučić, Srbija će tražiti hitnu sednicu Saveta bezbednosti o Kosovu. To je vest koju juče između ostalih donose i sajt Slobodna Evropa. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je da će Srbija u ponedeljak 5. februara tražiti hitnu sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija o Kosovu. Podsetimo, Vučić je to najavio nakon što su vlasti Kosova donele odluku o ukidanju srpskog
dinara i upravo je Kosova i juče zbog toga sazvano obraćanje predsjednika Srbije su teme posljednjih nedelja. Da li, kako gledate na ovaj zahtev? Juče su i sve svetske agencije prenele upravo zahtev našeg predsjednika o hitnom sazivanju Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Da li će taj Savet bezbednosti nešto promeniti? Savet bezbednosti tu ne može ništa da promeni. Onaj koje mogu da promeni prethodnih pa godinu dana. Mi smo u prošlom broju pisali o tome. Gospodin Mijačić je savršeno objasnio i za tekst koji sam ja radila za temu, a posebno u snimku, video snimku, i podsjetio je da je predsjednik u februaru prošle godine, znači godinu dana, najavio tu mogućnost. A zapravo činjenica je, kao što je podsjetio Vujović, da je to ono što je planirano Ohridskim sporazumom. Dakle, imali smo godinu dana da se pripremimo za realizaciju te odluke. Znači, ja sad ne govorim o tome da li se to meni dopada ili ne, da li je to pravno u redu ili nije, ali očigledno obaveza koja je preuzeta. I sistem ništa nije uradio godinu dana da dočeka udar spremno. Znači, to je 87.000 ljudi u ovom ili onom obliku na celom Kosovu, jeste ne samo srpske zajednice, pošto postoje i penzioneri drugih nacionalnosti, uključiti albanske, postoje korisnici socijalne pomoći i tako redom. I da ne zaboravimo još, što je veoma značajno, da i dalje na snazi odluka o zabrani prodaje srpskih proizvoda. Ili znači nemate više dinar, nemate srpske proizvode, pa šta ćete? Pa naravno da morate preći na evro. A kako ćete preći na evro? Pa morat će Narodna banka Srbije da uspostavi platni promet. Da uspostavi saradnju sa Centralnom bankom Kosova. A kako onda tumačite to što su Sjedinjene Američke Države pozvale da se odloži ta promjena odluke dok se ne zadovolje evropske procedure, onda imamo Evropska komisija koja traži tranzicioni period, Francuska traži hitnu suspenziju odluke. Pa to će tumačiti na isti način kao sa tablicama. Znači, da li je, pa to mnogi kažu da je ovo preslikano. Mi smo, znači, u novembru 2022. imali udar zbog tablica, nema predaje, tablice su bile simbol, registarske tablice, simbol državnosti, neće, jeli, kako se kaže, ovaj točak kosovski na srpsku zemlju i obrnuto bez tablica, napravljena je čitava ono furtutma sa izlaskom ljudi iz institucija. Pazite, to su ljudi koji su primali platu u evrima. Oni su sad socijalni slučajevi. Jer čak i ako su dobili nekakav posao, to je u stvari čisto socijalna pomoć. I šta je bilo? Godinu dana frke posle Banjske uoči nove godine u onom međuhodu od izbora, jeste od izbora, prođeše tablice bez ikakvih problema. Da vam kažem nešto, ja inače mislim da je to inače bilo glupo ograničavanje slobode kretanja i jednih i drugih, i kosovskih Albanaca, i kosovskih Srba, i svih ljudi koji žive na Kosovu. I da je velika odgovornost i na međunarodnoj zajednici koja je to tolerisala. Znači, u redu je što tablice su puštene, ali sa dinarom će se isto to desiti. Pitanje je koliko će taj tranzicioni period da traje i na koji način će se. Nemojte da zaboravite, Danilo, da mi smo sa Crnom Gorom tek pre neku godinu uspostavili platni promet legalni, ali naravno sve vreme se trgovalo. Da, ali to se skoro neko upravo podsjetio pre nekoliko dana i na to. Ali imamo to zaista ubrzanje. I juče upravo ministar unutrašnjih poslova kaže, znači naime o čemu se radi, zatvorene tri opštine pri srpskom sistemu, Klina, Istok i Peć, a ministar unutrašnjih poslova Kosova kaže, vreme bezakonja je završeno, jedina institucija Srbije u okviru Kosova bit će njena ambasada u Prištini. Kako se ovaj zamak koji se, kako i vi rekoste, dešava od decembra negde, kada je bio taj neki među period, zaista se čini da smo u nekom ubrzanju. To nije preterivanje kada kažemo. Nije preterivanje, ali naravno nije isto. Nije isto Klina i nije isto sever Kosova zbog
te zajednice koje treba da se osnuje sa stanovišta Prištine, naravno, to su ilegalne institucije paralelne i očigledno da su bile nemoćne. A sada kad nema dinara, nema šta će da rade. I zaista veliko pitanje, neko je to juče postavio, šta će se desiti sad sa obrazovanjem i zdravstvom? Na koji način će se finansirati? Imamo univerzitet Severnokosovska Mitrovica. Pa da, mislim, na koji način... To je prištinski, pa izmešteno zaljenje. I ove socijalne, znači sve ono što je trebalo da bude ingerenciji zajednice srpskih opština. Da imamo šta se dešava ovde kada je reč o političkim dešavanjima i kada govorimo i o opoziciji. N1 juče donosi tekst Jovanović Ćuta. Srbija protiv nasilja donela odluku da li će njeni poslanici u Skupštinu, ali je neće otkrivati, kaže predsednik i poslanik ekološkog ustanka Aleksandar Jovanović Ćuta. E sada, ali ne žele da otkriju tu odluku, poručuje da će organizacija članice koalicije Srbije protiv nasilja nastupiti jedinstvenu. Jedinstveno, opet juče smo imali, ja mislim da je gospođa Biljana ispred Zajedno rekla da obavestili su svoje kolege iz tih zelenih stranaka, da oni neće biti na toj sednici. Pre toga je bilo Demokratska stranka, da su oni izglasali, pa je bilo objašnjenje da će u dogovoru sa drugim članicama koalicije Srbija protiv nasilja. Razumete li ovu taktiku opozicije? Pa razumem. Razumem, gospođa Rakić je rekla da prazne poslaničke klupe govore više od 1000 reči. Tako da pretpostavljam da ta sednica, znači mandati će svakako biti verifikovani jer to ide po zakonu i da će ta konstitutivna sednica u stvari proći sa tom rupom od 65 poslanika. Nadam se da će biti svi jedinstveni. E sad, da li će praviti nešto ispred paralelni parlament? Hladno je, možda na stepenicama u holu, verovatno će biti nečega. Pitanje je naravno šta će biti posle toga, jer mi imamo taj zahtev dela javnosti da u stvari oni vrate mandate. Da vrate mandate, naravno, dok se ne iscrpi cela lista kako to ide po zakonu, pa onda pripadnu ostalim strankama, pre svega ovoj koaliciji oko Srpske napredne stranke, što je dramatičan potez koji bi doveo do toga da opet parlament praktično bude jednopartijski. Ne znam da li će se to desiti. Mislim da treba sačekati još nekoliko dana na tu rezoluciju. Sve će se desiti zapravo nakon te rezolucije koja se čekuje 8. februara. 8. februara. Ali inače, interesantno, recimo, ovo ako se za trenutak vratimo na Ćuruviju, da je OEBS sada reagovao istog dana kad je bila presuda. Znači, čeka se naravno i izveštaj OEBS-a o izborima, pa ćemo vidjeti posle toga šta će biti. A da li očekujete da zajedno sa koalicijom Srbije protiv nasilja deluje koalicija Nada Miloša Jovanovića? To je negde takođe očekivanje jednog dela javnosti. Ja mislim da oni neće bojkotovati bar konstitutivno zasedanje. Pitanje je, verovatno će i jedni i drugi bojkotovati gradsku skupštinu, ali to je mnogo lakše pošto tu zaista je odnos snaga drugačiji i tu zaista mogu da naprave veliki problem. Pretpostavljam da će gospodin Jovanović ići na tu, kako oni vole, DSS, legalističku priču, da će preuzeti mandat i pokušati unutar ove skupštine da deluju. I čini mi se da ni oni nisu saglasni da je recimo POKS tu za bojkot i druge oblike otpora, pa vidjet ćemo to za nekoliko dana. Ubrzo će nam biti jasno. Ono što nam je jasno noćas, tu informaciju nemamo u glavnim naslovima, ali imamo je u našim vestima ovog jutra i na početku jutarnjeg programa smo doneli tu informaciju. Ne znam koliko ste ispratili HBO, White Lotus, najgledanija američka serija na svetu, treća sezona, naš Miloš Biković, naš ponos, izabran da bude deo te ekipe nakon što je to obelodanjeno u svim svetskim medijima. Reagovali su pojedini na društvenim mrežama. Između ostalih reagovali Ministarstvo unutrašnjih poslova Ukrajine, koje je negde apelovalo na HBO da ga isključi iz serije zbog njegovih veza sa Rusijom.
Naime, Miloš je i tekako uspešan upravo u Rusiji, glumac njihovih najgledanijih filmova, dobio i orden... Prvi u Svemiru. Svemiru. Prvi, da, prvi film u Svemiru, mislim, sve zaista lepe stvari mimo politike, ali negde mu spočitavaju i to odlikovanje koje je dobio od predsednika Rusije Putina, iako nikada u svojim istupima javno nije zalazio u te političke vode, posebno kada je reč o aktuelnim dešavanjima. HBO poklekli pod pritiskom i Biković je isključili iz serije. Biković se oglasio, kaže, neće da menja svoj narativ, da je to, sad parafraziran, tužan dan uopšte za umetnost i za ljude iz njegove profesije. Po kakvom mi svetu živimo? Pa eto takvom parapolitičkom svetu gde svačiji život, svačija karijera zavisi što od globalnih, što od lokalnih političkih odluka. Ja mislim da to nije u redu, jer kultura je i umetnost su, kao i sport u krajnjoj liniji, oni koji mogu da zbliže ljude i da prevaziđu te velike podele koje su izazvane sasvim drugim stvarima. I mislim da takva odluka, mislim pre svega da zahtevi Ukrajine, a ja slučajno znam recimo da je pre nekoliko meseci posle početka rata da je Evropsko udruženje snimatelja, ono nije pokleklo. Tražili su ukrajinski snimatelji da budu svi ruski snimatelji, čak i oni koji su protiv rata, čak i oni koji su se javno izjasnili protiv rata i rade na zapadu, da budu isključeni iz udruženja. Tad je naša Bojana Andrić bila potpredsednica, ali to nije njena odluka. Odluka je bila jedinstvena. Oni nisu prihvatili, tako da su sve njihove kolege iz Rusije i iz Ukrajine bili ostali u istom udruženju. Ovo nije u redu. Mislim, Miloš Biković ima vrlo interesantnu međunarodnu karijeru i glupo je na taj način reagovati. E sad, to je sve. Mislim, ovakve odluke verovatno samo jačaju te podele i ne idu u prilog miru. Pa da, jer uvek jedna takva ekskomunikacija bilo koga povlači i drugu. Povlači reakcije druge strane. Pomenuli ste Bojanu Andrić, pa hajde samo malo da prebacimo na kulturu. Sunce mamino, film gde je Bojana zadužena za sve te predivne kadrove i drugačiju sliku Beograda od 13. februara u bioskopima. Juče sam ga pogledao. Sjajan film. Jeste, zvala me, ali nažalost ja radim to jutorke. Ali gledat ćete sigurno. Ovo sve svedoči tome koliko se svet zaista promenio u kome živimo i koliko se promenio za 666 brojeva novog magazina. Pa mnogo se. Mnogo se promenio Srbije što se tiče. Jer to je još bilo vreme prethodne vlasti, što bi rekli ovi prethodnih. I u sasvim drugačijim smo uslovima radili tada. Svet se umeđu vremenu promenio i na način što je rat došao, ne samo oni naši, posle naših 90-ih. Globalni ratovi su došli i na tlo Evrope, a i ovaj drugi se opasno primakao i zaista su užasni i krvavi. Znači, prilično se svet podelio. Promenio, desnica jača svuda. Vidjet ćemo šta će biti sa izborima za Evropski parlament, da li će oni uzeti primat, ali te teorije krvi i tla zaista uzimaju sve više maha. Učini mi se ponekad da se početak 21. veka približava početku 20. kada znamo gde je to dovelo. Da samo, da se sad kada već govorimo o tome šta nam ove cifre 666, koje nemaju nikakvu lepu konotaciju sa sobom. Ne, imaju. Pročitajte uvodnik. Uvodnik Nadežde. Uvodnik jeste Nadeždin, gde je ona uzela i drugo. Ovo je naravno đavolje, jeli, satanistički broj, međutim... Simbol harmonije. Numerološki simbol harmonije. Ajde, nadajmo se, da su brojke pametnije od ovog... Juče sam, da, to je numerologija, juče sam, to zaboravih, ono što je preporuka jeste intervju Ivan Ninić, advokat, intervju koji ste vi radili, Srbijom vlada, kartel vlasti i mafije. Koja rečenica iz tog intervjua Ivanovog? Molim? Koja rečenica, sem ove koje ste izvukli za naslova? Pa, znate šta, ja Ivana znam dugo, iako je vrlo mlad, znam ga iz vremena kad je kao srednjoškolac uspio da raskrinka, tad smo imali svakakve đačku mafiju, to je standard učenički, petoro ljudi je smenjeno zahvaljujući tome što je on kao
dečko 16 godina mesecima koristio zakon o pristupu javnim informacijama i petoro ljudi je smenjeno. I recimo, ja sam ga, jedna od stvari koje sam ga pitala, da li bi to danas moglo da se desi? I on je objasnio da ne bi, da nema šanse. I naravno, vrlo interesantan taj detalj, kako se ja sećam još iz tog razgovora, pitala sam ga neformalno, imali političkih ambicija. I on mi je tad rekao, vrlo uvereno, da, radikali, ja sam rekla, kuku crni sine. Međutim, on je zaista otišao radikale i uspeo je mnogo toga kao pravnik mladi da uradi, ali je uspeo i da shvati već nekoliko godina kasnije da priča o pravdi i pravu koju su radikali prodavali, a onda SNS da ne pije vodu. I to što ćemo otkriti. Koga zanima više, nadam se zanima, neka čita novi magazin. I tema broja je nikad aktuelnija. Čini mi se ko radi, nek se boji svega. Jelena Aleksić, autorka Bezbednost i zdravlje na radu. Tako da vam novi brojevi, novih 666, kako što kaže urednica Nadežda Gaće, donese samo harmoniju. Jeste, ja bih preporučila još jednu interesantnu priču, u stvari dve. Jedna je u Užičkoj gimnaziji, to time ćemo početi serijel o uspešnim gimnazijama po Srbiji, da ne budu samo izvikane beogradske. I tekst ove kolege Branka Vučkovića iz Kragujevca, od livnice do pivnice. Od livnice do pivnice. Od livnice, znači govori se o čuvenoj i to po livnici, koja će biti pretvorena sad u veliku pivnicu. Hvala, najljepše, Jelka, bilo je kao i uvek zadovoljstvo razgovarati sa vama i drago mi što nam pomogli da razumemo malo ovaj svet u kom se budimo ovog 3. februara. Samo da pitam ja nešto. Kad dođem za 7-7-7, jel moram sedeti na barskim stolicama? To je, znači, vi ste jedini koji je to pitanje, jedina koja je to pitanje uputila javno. Ja se nadam do nekog sledećeg jubilarnog broja da ćemo možda imati i novi studio i tada ću zaista tražiti. I meni su ovi barske stolice, moram priznati. A dobro, ja budem kratko podnem, a vi morate stalno. Jel dobre su za mišiće, da vam kažem, stalno su ovaj pridržavam. Za kičmu su tek dobre. Za kičmu su odlične. Hvala vam, najljepši, hvala novim kritikama. Hvala i vama. Jelka Jovanović, novinarka Novog magazina, bila je naša gošća ovog jutra.